Poštovani gledalci, dobro večer, poziv studija radio televizije Bela Mi. Vreme je za emisiju Playoff, najnovije izdanje, dakle svakog petka u 20:30, najnovije sportske informacije, mada ruku na srcu u ovo vreme ili bolje rečeno nevreme, sve manje sportskih događaja iz opšte poznatih okolnosti, ali jednostavno sport je nešto što mora da se emituje, tako i mora da se priča o sportu. Ja sam za večeras izabrao dve oblasti ili dva sporta, ako tako mogu da kažem, košarku i plivanje. Košarka jeste aktuelna proteklih dana. Smo što na internetu, što na teletekstu mogli da pročitamo razno razne informacije koje se pre svega tiču toga kada će krenuti naša liga, odnosno kada će krenuti ABA liga i još uvek nema nekih pouzdanih informacija. Za sada prelazni rok je aktuelan, mnogi igrači se sele iz kluba u klub. Slična situacija je i u najjačoj NBA ligi. Praktično imamo jednu nedefinisanu situaciju što se tiče košarke. Međutim, ja bih se fokusirao na praktično na ovaj deo Srbije, na jugoistok Srbije, kada je u pitanju košarka. Perjanica je naravno napredak iz Aleksinca, klub koji je ostvario istorijski uspeh ove godine plasmanom u našu Superligu, sedma pozicija na tabeli. Imao sam prilike da pratim i neke utakmice uživo, žao mi je što nije bilo više toga, barem kad sam ja u pitanju, ali ste posle malih ekrana mogli da pratite mnoge utakmice ovog popularnog, sve popularnije kluba u ovom delu Srbije. I ja sam za večeras u goste pozvao jednog od najiskusnijih košarkaša, pa ne bih rekao samo u ovom delu Srbije, već u čitavoj našoj zemlji, a to je Slaviša Bogavac. Dobro večer i dobrodošao. Hvala na pozivu i rado sam se odazvao vašoj emisiji da u ovo vreme, kao što ste rekli, kada je manjak nekih sportskih tema i košarke, da prodiskutujemo na temu eto, i sporta i košarke. Da. Ono što je Slaviša najsvežija informacija kada je u pitanju napredak iz Aleksinca je da ostaješ u napretku, je li tako? Još jednu sezonu, je to definisano? Tako, ovo će biti moja, Bože zdravlja, četvrta sezona, što mi je najviše u nekom nizu u mojej karijeri da 4 godine za redom igram u istom klubu. Aha, i u razgovoru sa predstavnicima kluba, sa predstavnicima napretka iz Aleksinca, dobio sam informaciju da je kostur ekipe, da tako kažem, ostao isti. Tako je. Da su potrebna još neka pojačanja i praktično će napredak, tako bi trebalo da bude i u narednoj sezoni, biti jedan od najozbiljnijih kandidata za visok plasman. Nadam se, eto, kao što ste rekli, da smo većinu igrača od prošle godine zadržali, ceo stručni štab na čelu sa trenerom Nebojšom Rajičevićem i nas 7-8 igrača od prošle godine. U prilici smo, eto, u narednom periodu da potražemo još nekih par pojačanja, ali mislim da će sve do početka sezone biti u najboljem redu. Ono što je dobro za nas, što nije recimo nekim u drugim klubima, da naš klub već godinama zadržava kostur igrača, veruje u te momke koji su dobro odigrali prethodne sezone, tako da je to, eto, pravi primjer u našem klubu da se tako i treba raditi. Klub veruje tim igračima, veruje treneru i sa malim promjenama želimo ući u novu sezonu. Da, kažem, par utakmica sam pratio i ono što je vaša glavna odlika bila sada već prošle sezone, možemo tako kažemo, to je dobra igra pre svega na domaćem terenu, pogotovo u onom prvom delu gde ste bili jednostavno fantastični. I ono što vas je pratilo iz utakmice u utakmicu, to je jako dobra poseta, fenomenalno, zaista, evo, baš u ovo vreme kada su stadioni, kada su hale prazne zbog virusa, jednostavno je ono bila milina gledati jednu košarkašku utakmicu, sve je bilo organizovano i koliko vama igračima znači to kada je hala prepuna? Aleksinac kao jedan od manjih gradova, eto, sport, konkretno košarka je, eto, protekli godinu dana, mogu sigurno reći da je bila glavna tema u gradu. Mi imamo sreću da je hala bila prepuna, oko 1000 ljudi je bila poseta svake naše utakmice, pogotovo neke derbi utakmice protiv ekipa koji igraju ABA 2 ligu, te su utakmice sve bile prepune, Novi Pazar, Bora, Čačak, Dinamik,
i tako dalje. To su timovi sigurno atraktivni i za nas kao klub i igrače, a pogotovo za publiku. Tražila se stvarno karta više, to je bilo prepuno ljudi, tako da je ta neka pozitivna atmosfera i došla do svih ljubitelja košarki. Znaju da je to možda uz Borac Čačak, sigurno ako postoji neka statistika da je Borac Čačak i Napredak Aleksinac bila najposjećenija u ligu. Da. Mogu reći slobodno da je bila puna hala, ostaje žal eto za tom super ligom, a sigurno evo mi u klubu igrači kažemo da je hala duplo ili troduplo bila veća za tu super ligu, da bi to bilo sigurno prepuno. Jeste, ti si zapravo rođen u Kraljevu, Kraljevo, i tako. Praktično Kraljevo kada je u pitanju košarku uz Čačak, naravno, tako. Perjanica naše košarke ili Borac. Jednostavno možemo da kažemo i složit ćemo se obojica i verujem i naši gledalci da sad i Aleksinac postane na nekoj košarkaškoj mapi grada košarke. A možemo zajednički možda i da konstatujemo da to Niš nije u ovom trenutku. Nadam se da će biti Niš kao jedan, eto, drugi grad u Srbiji sigurno da zaslužuje u najmanju ruku, pričam sa kolegama, trenerima, igračima, u najmanju ruku nekog abaligaša. Nadam se da će ova turbulentnih zadnjih par godina i klubovi u Nišu koji se traže se da se stabilizuju. Nadamo se da će to sve dići, da će se dići na većem nivou i da ćemo zajedno, Bože zdravlja, gledati ABA ligu u našoj hali Čajir. Da, svoj vremena si nastupao i za Ergonome tako u Nišu. I bilo je više publike. Bilo je. Eto, to je tako. ono što je problem. Čak i kada nije bilo virusa, hale su bile poluprazne na utakmicama Konstantina i Fair Play-a, ali eto, sticajem okolnosti, mi nemamo prvoligaše, imamo dva drugoligaše. Zapravo ta liga je sada podeljena na dva dela. Dva dela, tako. Ono što želim sada da te pitam je sledeće. Praktično, nećemo o tome kada će startovati novo prvenstvo. U planu je bilo za kraj septembra, ali sve 26. septembar je zvanična informacija pre neki dan iz Kolosa Lige, iz Košarkaške Lige Srbije. Sad vidite ovo kako je stanje. Mi zvanično ispred kluba krećemo pripreme 17. augusta. Imamo mjesec i nešto dana da se spremio za početak sezone. Da li će stvarno biti 26. septembra, ne znamo, ali spremamo se kao da je taj zvaničan datum koji smo dobili ispred Košarkaške Lige Srbije. Dobro, i vi ste počeli u Aleksincu sa trenzima? Nismo, još 17. augusta. Za mjesec dana okruglo počinjemo pripremu. Koliko, da li je dobra stvar što su mnoge lige proširene na veći broj klubova? Sigurno da sport je generalno u nekoj krizi, pogotovo košarka u Srbiji. Možemo gledati ovako ili onako. Sigurno da će doći do mog iskrenog mišljenja, do nekog malog pada u kvalitetu lige, baš zato što su se sve lige proširile. U KLS ligi umjesto 14 je 16 timova, u B ligi umjesto drugoj ligi, pardon, umjesto 14 timova, idemo dve grupe po 8 i tako dalje. Je veći broj utakmica i možda je tu negde po nekom, eto, mom mišljenju, kvalitet malo će biti slabiji. To ćemo sigurno znati sigurno posle sledeće godine kada može da analiziramo svaku od liga. I možda, eto, ja bih i konstatovao da nedostaje Srbiji na košarkaškoj mapi Srbije i još uvijek jedan Borac iz Čačka, nekadašnji Radnički iz Kragujevca. Oni su ušli, Radnički Kragujevac je ušao, eto, imao sreću što je od nekih većih gradova, Kraljevo, Sloga Kraljevo je ušla u KLS ligu, prvu ligu Srbije, kao i Radnički Kragujevac, Kruševac koji je zadnjih par godina, Napredak Kruševac koji godinama igra u toj ligi, zadnjih par godina bio u trećoj ligi, odnosno u prvoj srpskoj ligi, sledeće godine će ući u B ligi i mogu reći da se neki gradovi u centralnoj Srbiji ponovo vraćaju na nekoj košarkaškoj mapi. Ono što ste malo pre rekli, drago će im biti da se i Nišu negde pronađe, da rečimo Niški klub Konstantin bude i on sledeće možda ili sledeći ili neko od godina član KLS ligi, u najmanju ruku, Fair Play da bude stabilan, B ligaš i tako dalje. Da. Dobro, moram da ti pitam što se tiče ovih košarkaških kampova, to je sada, videli smo se i prošle godine na košarkaškom kampu na Vlasini, na Vlasinskom jezeru, trebalo je da Basket Story bude organizovan na Zlatiboru. Tako, sve je bilo dogovoreno, ali zbog ovog stanja definitivno stručni štab košarkaškog kampa je odlučio, eto, zbog prevencije da ove godine to stopiramo do sledećeg godina.
Dobro, ja se iskreno nadam da će košarke biti na jesen, da ćemo se družiti u Aleksincu, da će pre svega biti publike, jer bez publike, prazna hala, to nije to, definitivno. Sigurno nama, evo, ja koliko godina igram košarku, ne mogu da zamislim utakmicu bez publike, da idete pre praznim dvoranama ili pre 20, 30, 100 ljudi. Ono što ste rekli, eto, nama je ta publika bila vetar u leđa, kako će to sve biti, sad ne možemo sigurno da pretpostavimo, ali sigurno će biti čudno, bez neke euforije, emocije, jer opet publika je nama bila šesti igrač koji nam daje vetar u leđa, sad kako će to, ponavljam, biti, vidjet ćemo kad počne sezona, ako bude počne, nadamo se da hoće. Da. Hvala puno što si izdvojio malo vremena i što si bio gost ove emisije i pozdravi sve u Aleksincu i nadam se da se uskoro vidimo tamo na parketu. Tako je, hvala vama na pozivu, ja to kažem, nadamo se da će se sve ovo stabilizati i ponovo da gledamo utakmice i uživo i na TV ekrani. Da. Eto, gost play-offa bio je Slaviša Bugavac, iskusni košarkaš, košarkaš Napretka iz Aleksinca. Idemo na reklame, a onda sledi priča o plivanju. Nakon reklama, evo nas ponovo u studiju i sledeći gost dolazi iz sveta plivanja, naravno. Čovek ili momak koji je trenutno, mogu li da kažem, Darijane, na privremenom radu u Norveškoj ili na stalnom? Za sada je na stalnom. Jer tako? Vidjet će, da. Darijan Milojković je moj večerašnji gost, a on je inače selektor, odnosno trener paraolimpijske reprezentacije Norveške u plivanju, je tako, se dobro rekao? Da. Darijane, ono što neki naši gledalci ne znaju, to je da si pre svega Nišlija, je li tako? Tako. Možemo da kažeš to Durlanac. Durlanac ponosni, da. Ponosni Durlanac i ono što je takođe bitno je da si ponikao ovde u jednom našem niškom plivačkom klubu, to je plivački klub Niš. Ako? 2005. Da si bio plivač, pa onda trener, zajedno sa profesorom Okičićem, je tako radili u klubu. Da. I onda 2015. ako imam dobru informaciju, 2015. godine si otišao u Norvešku i tamo si trener jednog kluba. Ja sad ne mogu da se setim kako se zove klub, ali si takođe i trener njihove paraolimpijske reprezentacije. Je tako? Kako je sve to krenulo? Ajmo da čujemo od 2015. pa nadalje, pa ćemo se vratiti na period kada si bio u Nišu. Ceo taj period od te neke 2015. to jest oktobra meseca kada sam se ja preselio za Norvešku je bio dosta interesantan. Naime, jesam, radio sam kao trener u plivačkom klubu Niš 2005. od 2005. godine, od osnivanja kluba. Profesor Okičić je, da kažem, bio moj ne samo mentor, ali on je bio moj trener dok sam ja se aktivno bavio plivanjem. Posle toga moj profesor na fakultetu, završio sam DIF ovde u Nišu. Pre svega je moj prijatelj, je li tako? Sticam okolnosti, ta 2015. godina je bila totalno, mogu reći, neplanirana što se tiče mog odlaska u Norvešku ili zapošljenja u struci. Naime, ja sam probao da dobijem posao u nekoliko država u Evropi tada, kao trener plivanja. I stigao je poziv, to jest kada sam ja poslao moj CV i moje reference jednom klubu u Norveškoj, stigao je poziv od njih iz Trondheima i klub zove se Vestbyen IL Svømming.
da budem trener, zamenik glavnom treneru. Te prve godine mog odlaska u Norvešku, ta 2015. taj oktobar, novembar i decembar mesec, bili su dosta onako specifični zbog adaptacije na ceo sistem, ne samo u plivanju, nego zbog adaptacije na celu državu. I nekako posle, da već je krenulo da bude, posle nekoliko meseci, da kažem, jedno 5-6 meseci, krenulo je da bude to više jedna rutina, pošto sam ja bio, jel te, u plivanju sam ceo život. Učenje jezika, totalno drugačiji pristup trenažnom procesu i vođenje treninga, samog treninga. Tako da jednom rečju mogu reći da sam imao i sreće, ali možda i nije to bila samo sreća. Bio sam dosta aktivan i dosta ambiciozan, eto tako. Možda se malo to sad stavilo pod tepih, ali kada se sad prisetim kako je tog perioda, dosta ambicioznosti je bilo tu. Da. Da. Ja sad, pre nego što smo ušli u ovaj studio, pričali smo kakav je odnos Norvežana prema plivanju, kakva je situacija ovde kod nas u Nišu. Složili smo se obojica da imamo jako dobre stručnjake. Da. Eto, tome svedoči da si ti trener, jedan od trenera paraolimpijske reprezentacije, tako Norveške, ali da je sistem rada u Norveškoj malo drugačiji. Šta to znači? Da, oko toga smo se složili da prvo naši stručnjaci koji, ima nekoliko trenera, to mogu slobodno reći, koji su treneri sada u Norveškoj. Od toga su... I Srbija, tako? Da, od toga je sa njima, što sam u stalnom kontaktu, Miodrag Stanković je trener, on je vaterpolista bio u Nišu. On je trener plivanja u jednom klubu iz Jovika, tog grada severno od Osla. Dosta uspešan trener. I Ivan Miloradović, on je isto, da kažemo, naš zemljak iz Jagodine, koji je trener u jednom od najjačih klubova Skandinavije u Barum Svamrneu. On je trener neke druge ili treće grupe, ali naši ljudi su dosta cenjeni. Kao stručnjaci, tako? Pored toga ima i ljudi sa naših prostora, iz Hrvatske, iz Splita. Tu je jedan čovek koji je stari difovac. On je završio difu u Skoplju pre, ne znam, tipa 30 godina. I to su stvarno... Ali ono što je... Darijane, sigurno razlika, to su uslovi u kojima se trenira i radi. Siguran sam da je u Norveškoj to na mnogo većem i boljem nivou. Apsolutno. Uslovi koje trenutno Norvežani ili mahom svi klubovi Norveške imaju su takvi da omogućavaju plivačima ili plivačkim klubovima pristup bazenu kada je njima to potrebno. Maltene. Recimo, evo daću primjer mog kluba. Moj klub nije toliko veliki klub, imamo 75 aktivnih takmičara, ako me to ne vara. Ali to je tako raspodeljeno, te grupe su raspodeljene tako da se grupe ne preklapaju, recimo. Nekad se desi da se grupe, recimo prva grupa ili druga grupa, preklope u treningu, ali pošto sam ja glavni trener u tom klubu, imam mogućnost da delim grupe kako bi najbolje prošao trening ili kako bi se taj trenažni proces najbolje realizovao. Pored toga imamo, recimo, dostupnost opremi koju, recimo, ovdje kad se setim, dok smo mi trenirali, dobro, to je bilo drugo vreme, 90. godina, mi nismo imali. Tako da ta deca gore koja treniraju, malte ne imaju, što bi se reklo, sve, za jedan normalan sportski razvoj, da kažemo tako. Jedna interesantna stvar jeste da kada bih uporedio rad sa decom u Srbiji i sa decom u Norveškoj, ne postoji razlika u talentu. Je tako. U talentu. Apsolutno. Znači, naša deca u Srbiji su izuzetno talentovana. To je neko moje subjektivno možda mišljenje.
ali u Norveškoj ima dosta dece koje su talentovana, s tim što upravo oko što pričamo, jeste da ti uslovi su malo drugačiji, možda na jednom nivou većem, ali Bože moj, to je zbog standarda te države koja je izuzetno jaka i budžeti Plivačkog saveza su tamo izuzetno. Evidentno je da nama pre svega nedostaje i veći broj bazena, tako pre svega mislim tu na grad Niš, ali slična situacija u čitavoj Srbiji. I kad se aktivno bavio plivanjem, imali smo taj bazen Čajer, doduše imamo sada i otvoreni bazen, ali i to je premalo, zaista treba lokacijski razmišljati, a to je i apel gradskim vlastima da ili gradskoj vlasti da razmišlja na tu temu u nekom narednom periodu da se napravi još jedan zatvoreni bazen recimo u Nišu, što bi omogućilo većem broju dece da se bavi plivanjem, a znamo koliko je plivanje. Jednu stvar bih dodao na sve to, a to je plivanje za opšte zdravlje stanovništva. Recimo u Norveškoj jeste obavezno plivanje od drugog razreda do sedmog razreda osnovne škole. Oni imaju obavezan predmet u okviru fizičke kulture ili u okviru fizičkog, oni moraju da idu na bazen, da uče, da plivaju i da budu, oni to kažu, svome dikti ili ti plivački sposobni da mogu da plivaju 200 metara da ne bi došlo do utopljavanja. I izuzetan taj sistem, to je veoma bitno i kod nas. Mi možda nemamo fjordove i more, ali mi imamo reke i jezera i u toku leta i tih meseci dešavaju se utapanje. Sigurno. Darine, kakvi su tvoji dalji planovi? Trenutno si na odmoru u Nišu. Tako. Kad se vraćaš u Norvešku? Sljedećeg petka se vraćam u Norvešku na posao. Cela situacija je malo poremetila planove za celu sezonu. Pa smo morali da pomerimo takmičenja. To jest, Plivački savez je odložio većinu takmičenja i prati situaciju u zemlji, a ja krećem sa pripremama od 4. augusta, pošto moram da idem u karantin posle puta u Srbiju. Tako da, bit će dosta interesantno. Sigurno. I zamolio bih te kada sledeći put dođeš na odmor, kada dođeš u svoj grad, u naš grad. Najmiliji grad na svetu. I najmiliji grad na svetu, naravno, da nam doneseš nešto od materijala. Pa ćemo mi to emitovati da vidimo na delu kako izgledaju ti bazeni u Norveškoj i kako se radi tamo. Apsolutno. Hvala vam puno na pozivu i uvek se vrlo rado odazivam tvom pozivu, Slaviša. Tako da bit ćemo naravno u kontaktu. Hvala puno. Eto, gost play-offa bio je i Darijan Milojković, trener u nama dalekoj, ali prijateljskoj Norveškoj, zapravo trener paraolimpijske reprezentacije Norveške. Imali smo priču i sa Slavišom Bogavcem, sa košarkašem Napretka iz Aleksinca i to bi bilo sve za večeras, poštovani gledaoci. Ja vas pozdravljam i želim vam prijatno večer.